Zdravo, moje ime je Sofija i dobrodošli u novi Beauty Bang Theory video i u novi DM haul, verovali ili ne. Ja sam malo pre pogledala posljednji DM haul iz februara, sramota me, znam, međutim, kao što sam vam već nekoliko puta spomenula, ja zaista sam se onako ozbiljno okrenula onom no-buy sistemu i generalno sam shvatila da mi neke stvari nisu potrebne. Mogu vam reći da bez obzira što ispred mene ima jedno 40 proizvoda, ja mislim, najiskrenije mislim da verovatno nisam popisala još minimum 10, jer sam sada krenula da idem onako neke spontane kupovine, kupim jednu, dve stvari, to je to, i onda zaboravim da ih upišem. Tako da za neke proizvode čak ne znam ni cenu. Izvinjavam se, znam, obično vam sve to piše, međutim, kao što rekao, potpuno sam izašla iz fazona holova. U svakom slučaju, pokazat ću vam sve ono što sam se setila da sam uzela u prethodnom periodu, tako da se nadam da ćete uživati. Samo da znate da su svi ovi proizvodi kupljeni od februara do danas, tako da moguće da cena po kojoj sam ja platila neće biti trenutna cena, ali sve to možete pogledati na Globo aplikaciji ili u samim DM drogerijama. Neću dalje da dužim, znam da svi jedva čekamo novi DM haul video, tako da možemo da počnemo sa prvom kategorijom. Imajući u vidu da je moje šminkanje postalo ultra dosadno, bukvalno uvek se šminkam identično i maltene identične proizvode koristim, jedino što menjam je da li imam rumenilo ili bronzer na pregibu kapka. To je bukvalno sve, niti koristim senke, niti koristim olovke, ništa. Tako da što se šminke tiče, kupila sam samo Wet n Wild sunđer, koji, već sam rekla, mi se ne sviđa, nisam zadovoljna zbog toga što je jako porozan nekako, mnogo proizvoda upija, jako su mu velike rupice koje se vide na licu dok pokušavate da izgledate pudar, tako da moram da priznam da nisam oduševljena. Što se ostalih proizvoda za lice tiče, ići ću onako kako ih vadim iz kese. Pre svega nedavno sam kupila, to je bilo mislim sada u maju, su imali 40% popusta na korejsku i japansku negu, uzela sam Ariel Watermelon Hydro Glow Gel Mist. Mislim da sam ovo otvorila sa vama u jednom od vlogova i da sam se apsolutno oduševila. Znači, kaže da je za hidrataciju, smirivanje i sjaj kože. I jako se teško otvara, znači i tad sam se mučila i sad se mučim. U svakom slučaju, ovo je potpuno gelaste teksture, ali potpuno gelaste teksture. Međutim, kada pritisnete, izlazi voda koje miriše na najdivnije moguće čokoladice, ne čokoladice nego bubonice ili žvake koje miriše na lubenicu, tako da sam ja oduševljena i za sada mi se zaista mnogo sviđa. Inače imaju još dva proizvoda, čini mi se serum i kremu, za sva tri proizvoda ste mi rekli da su fenomenalni, meni jednostavno samo serum i krema nisu bili potrebni dok tonik ide kako jeste, tako da se mnogo radim isprobavanju, čuvala sam dok vam ne pokažem pakovanje pa da počnem da ga koristim, tako da zaista mi se za sada sviđa miris i ta tekstura i taj zanimljivost što je u gelu, a izlazi kao voda. Drugi proizvod jesu biotinove vitamin C ampule, ovdje ih ima 7 u pakovanju, imaju 1,3 ml i ovo je, ja bih rekla, poprilično nov proizvod, pojavio se možda u posljednje 2 mjeseca, piše da predstavlja dnevni izvor energije za vašu kožu koji prosvetljuju ten i umanjuju bore, sadrži 95% sastojka prirodnog porekla i 5% kompleks vitamina C i aminokiselina. Stabilan vitamin C štiti kožu od iritacije, deluje protiv prevremenog formiranja bora, rezultati na nakon dve nedelje pojava finih linija i bora je umanjena, 75% ispitanih žena se slaže itd. Što se tiče ovog, ono što mi se također sviđa je što se pored 7 ampula dobije i, sad ću da vam pokažem, ovo je bukvalno cuculja koju stavite na vrh ampule i pomogne vam da je lakše i sigurnije polomite. Ovo ću definitivno sačuvati i za neke druge ampule. Što se tiče njih, nisam ih probala svesno, odnosno sačekala sam da prvo steknem neke utiske o onom viši mineral 89 koji koristim. Sada ga koristim već jedno dve nedelje, ja bih rekla ako mu ne i tri, tako da ću početi s ovim biotinovim ampulama jer sad mislim da mi se utisci neće pomešati. Proizvod koji sam spomenula u vlogu jeste Q&A umivalica sa hialuronskom kiselinom. Piše da je hialuronska kiselina hidratantni čistač za lice. Ovaj molekul je vezani sastojak vlažnosti kože, koža je hidrirana čvrsta. Hialuronska kiselina je prirodni hidrator i ublaživač kože. Ne plašite se reči kiselina, naše tijelo proizvodi samo hialuronsku kiselinu.
Naše telo proizvodi samo hijaluronsku kiselinu za sve tipove kože. Prati starenje, hidratacija, zateže kožu, smiruje i omekšava. Vidite ovde cenu, mislim da sam za ovo zapamtila, oni su poprilično često na popustu Q&A proizvodi i koliko sam videla da ih devojke za sada hvale. Poprilično su novi kod nas na tržištu, tako da nisam pročitala previše utisaka, ali ono što jesam, pozitivni su. Inače, nisam počela još uvijek da ga koristim jer sam počela da testiram ovu balenu Aloe Vera penu i o njoj sam vam pričala u novitetima, ostavit ću vam da pogledate taj video. Što se mene tiče, agresivnije od roze pene i zapravo shvatila sam da mi je ok da je koristim, ali da gledam da je što pre potrošim, tako da sam bukvalno počela da je koristim i za pranje ruku. Ono između, ne znam, ako sam stavila proizvod na kosu pa treba da operem pre nego što pređem na lice ili tako nešto, ne baš kad uđem u kuću, da tada perem ruke sa njom, ali bukvalno ja da čekam da je potrošim jer ok je, nije ništa posebno, imam još dve ili tri umivalice koje čekaju na red i ne bih voljela da gubim vreme sa njom. I još dva proizvoda u ovoj kategoriji, Oral-B sredstvo za ispiranje usta, ne znam da li nešto piše posebno, da nema alkohola, odnosno piše no alcohol burn. Ok, ovako brzinski ne vidim da ima alkohol u sastavu, u svakom slučaju skroz je ok, ja sam malo veći fan ukusa Colgate-ovih proizvoda nego Oral-B-ovih, ali apsolutno nemam zamerke. A kada smo kod Colgate-a, moja apsolutno omiljena pasta za zube, Max White Charcoal, obožavam je, stalno je kupujem kada je na sniženju i prošli put sam kupila isto ovu Max White, samo nije charcoal, nego je bela i toliko smo se iznenadili kad smo otvorili kao šta se desilo, gde nam je naša crna pasta. Apsolutno je obožavam, jedna devojka mi je pisala da ima osetljive desni, da je malo preagresivna za svakodnevno korištenje, tako da ukoliko imate osetljive desni, volite računa. Prelazimo na nebo tijela, inače Puff kode pored mene i ovde se u jednoj od kesa kriju i njene griciklice koje smo kupili, tako da ona sad kada god nešto šušne samo skače da vidi da nije slučio nešto za nju. Pre svega balenini sapun iz ruke, zapravo uzela sam dva, ovo sam pre neki dan kupila, ja mislim da je njihova cijena 140 dinara, džumbir i limun, obožavam ovaj miris i ovo je med i mleko, također jedan od meni omiljenih mirisa. Nakon toga tu je i Davov sapun za ruke, ovo je sa kokosom, mislim da prvi put kupujem sa kokosom, ja inače obožavam sve što ima kokos u sebi. Kupovala sam i ranije onu običnu verziju i čini mi se badem verziju, skroz su mi ok, volim njihove sapune. I još jedan sapun za ruke koji je, mislim, Pola Instagrama kupilo jer je Nina preporučila ovaj sapun koji se koristi u kuhinji. Sa limonom, limetom i matičnjekom, kuhinski tečni sapun koji neutralizuje mirise na rukama, blago nega. S antibakterijskim dejstvom, stvarno piše vlada mega. U svakom slučaju, što se tiče ovoga, sasvim je okej, ovo je moja mama koristila još pre par godina, tako da sam znala da je dobar i da zaista neutrališe mirise, međutim, meni je ovo pakovanje od 300 ml apsolutno ekološki neisplativo, tako da ga zbog toga neću više kupovati. Ono što ću raditi jeste da ću ubacivati ovaj džumbir i med, s obzirom da i on jako miriše, u ovu bočicu i ovde sam već dopunila jedan put jer se poprilično brzo trošim i zaista često peramo ruke u kuhinji, tako da, mislim, ne samo kada kuvamo, nego inače nam je to mesto i zbog Pufi, i zbog njene hrane, i zbog svega, tako da ja sam ovo već dopunila jedan put i neću ga više kupovati, opet kažem, samo zbog iz ekoloških razloga. To je to, ja bih rekla, za ruke, međutim imamo još dve za pranje, ovo je samo za pranje tela, zjajne kupke i jedna i druga su bile u favoritima, ja sam apsolutno oduševljena mirisima, mislim da ovaj miris sa mentom je jedan od najboljih mirisa koji ikada napravljam kada je ment u pitanju, jer on onako zna da bude ili kao kaladont ili da nema veze sa mentom, ovo ima, zaista je apsolutno predivan, ovo je crvena ribizla, također predivan miris, oduševljeni smo jedno i drugo. I nakon toga imamo još i balenine proizvode. Ovako stoje stvari ovde.
Ovo su njihove maske za stopalo u kesici koje ja apsolutno obožavam, iskreno ne znam koliko sam ih do sada potrošila i kupila sam i vama za darivanje, nema ih uvek, tako da sam kupila zalih, inače im je cijena verovali ili ne 50 dinara i mislim da zaista odlično neguju, žao mi je samo što nema u većem pakovanju. Drugi proizvod još uvijek nisam probala, ovo je preporuka od vas, ovo je Balea Neven Mast, ja sam ranije kupovala, odnosno kupila jednom samo neku Neven kremu za koju su mi ste rekli da je jako dobra za stopala i za... Zapravo, ovo Neven... Ne, ovo je Balea Mast za tijelo. A ja sam kupila neku kremu za tijelo koju su mi rekli kao da je dobra za stopala, međutim meni nije bila dovoljno hidratantna, tako da sam prestala da je kupujem. Mislim, to sam jedan put kupila, mislim da sam je čak i poklonila. U svakom slučaju, isprobat ću ovo pa ću vam javiti, ruke su mi u očinom stanju, tako da možda i nije loše da počnem da koristim ovo što je pre moguće. Iskreno iznenadila sam samo sebe koliko sam proizvoda za kosu kupila, jer bih rekla da ima više proizvoda za kosu nego za telo, što se najčešće ne dešava. Ovo je ponovljena kupovina Balain balsam za kosu sa vanilom, mislim da je sa vanilom. Sa mirisom vanile i bademovim uljem, da. Što se mene tiče, ovi njihovi balzami su sasvim ok, imajući u vidu odnos cijene i kvaliteta, zaista mislim da su ok. Ja vama planiram i obećavam to mjesecima, ne mjesecima, možda čak već i godinama, da vam snimim video na temu 99 dinara onih Balainih proizvoda za kosu, međutim, ja nisam sigurna da ja imam jednostavno dovoljno toga da kažem za cijel jedan video, tako da sam ovo kupila jer završavam ove šampone koje trenutno imam, završavam sa testiranjem, mislim da mi je ostao samo još jedan. Međutim, oni stalno menjaju šampone i ja ako slučajno neki bacim ili ako ne znam dam nekom i taj nekom mi ne vrati bočicu, ja sad bukvalno nemam pojma šta ja sam istestirala, šta nisam. Znam da želite taj video, pisali ste mi do sada u komentarima, razmislit ću još da li ću ga možda baciti kao dio vloga ili kao zaseban video. Tu je još šampona, još dosta šampona, izvinjavam se na ovom lukanju. Pre svega, ovaj Balea Professional šampon za kosu Balance piše da je za osjetljivu i suvu kožu glave kao i stresiranu kosu. Neguća formula sa keratinom i ekstraktom belog čaja umiruje i neguju osjetljivu kožu glave i pomaže u ublažavanju sraba i osjećaja zatignutosti kože. Ja trenutno opet koristim Vichy jer volim da koristim onaj Vichy protiv seborojičnog dermatitisa između dva šampona, između menjenja šampona. Kupila sam i ovaj na vašu preporuku, nisam ga još uvijek isprobala, kada budem ja ću da vam javim utiske. I još dva šampona koje sam kupila na vašu preporuku jesu ova dva, odnosno vi ste meni preporučili Balea Med šampon, međutim ja kad sam otišla bila su dva Balea Meda, tako da sam ja dva i kupila. Ukoliko se ne varam, velika bočica da je cijena 99 dinara, mala bočica da je 240 dinara ili obrnuto, ali to su im cijene. U ovoj novoj velikoj bočici piše da je Balea Med, pH 5,5 i da je za osjetljivu kožu glave sa provitaminom D5, bez silikona, pH neutralna receptura koja ne sadrži sapun i specijalno namenjena za svakodnevno pranje kose. Dok na manjoj bočici piše da je opet Balea Med šampon za kosu, ultra sensitiv, bez silikona, bez parfema, boje i parabena, nežna formula je posebno pogodna za osjetljivu kožu glave, čisti neguje kosu i kožu glave, pogodna za svakodnevno pranje kose. Inače, veći ima 300 ml, manji ima 250 ml. Tako da nisam probala, znam da ste mi mnogo puta preporučivali, tako da kad budem probala, javit ću vam utiske. I prelazimo na dva suva šampona, koje jedan je po preporuci, ovaj Balain, vašoj. Ovo je Soft Cotton, za suvo pranje kose, Soft Cotton, za sve tipove kose sa cvetnim mirisom, za dugotrajnu svežinu. Sećam se da mi je nekoliko vas pisalo da je ovo najbolji suvi šampon koji ste probali, tako da sam ga zbog toga kupila, a drugi sam kupila jer ja imam, odnosno imala sam, čini mi se da sam ga potrošila, jedan Collabov šampon, da li je već bio sa nekim... tipa miris višnje, trešnje, tako nešto. I nakon toga sam kupila i ovaj jer sam shvatila da su, da li je taj moj možda bio limitirana kolekcija ili tako nešto, u svakom slučaju nema ga više. Mada najiskrenije ovo pakovanje koliko god je preslatko, čini mi se da je i ono limitirano, tako da nisam sigurna da li će se pojavljivati ponovo, ali u svakom slučaju želim da i njega testiram kako bih vam prenijela utiske u videu s ovim šamponima.
I posljednje dva proizvoda kada je nega kosa u pitanju jesu ove dve balejne ampule. Ja sam ih više puta spominjala, apsolutno ih obožavam, koristim ih kao balazan prilikom pranja. Kupila sam ih sa namerom da ih potrošim kada smo bili ona za Uskrs i za 1. maj na putu, međutim nisam ih tada iskoristila, tako da verovatno hoću u nekom trenutku. U svakom slučaju meni su zaista apsolutno odlični, obožavam ih, volim kako hrane kosu, pomažu kod raščišljavanja, žuti mi je nešto bolji, mislim da narančasti ne sadrži silikon, da žuti sadrži, da je to prelike razlika. U svakom slučaju od mene je preporuka, s tim što ne volim što pakovanje nije ekološko, međutim možete da kupite ovu žutu. Ova žuta je, mislim da, Oil Repair. Oil Repair ima celu kolekciju, mislim da ima šampon, balasam i masku, tako da možete da kupite i u većem pakovanju, ali zaista odlične. Pre nego što krenem na kategoriju razno, koja je najveća kategorija u današnjem videu, želim da vas uputim na video koji sam snimila također u februaru, koliko se ne varam, i koji se zove Damn Whole Eco Proizvodi. U tom videu sam vam prikazala proizvode koje sam dobila kao poklon od Dema, međutim sve što smo od tada isprobali, kupili smo ponovo i prešli smo na te eko proizvode koje smo otkrili zahvaljujući njima, tako da hvala Demu i da, pokazat ću vam toalet papir. Bukvalno smo prešli na sve, uključujući toalet papir. Ovo je pakovanje 16 komada oko 500 dinara košta, imate pakovanje od 8 komada koje košta 240 dinara, čini mi se. Također tu su njihove maramice od recikliranog papira. Ovo je pakovanje od 160 komada, a ja opet kako ja gledam Grey's Anatomy trenutno, to mi je itekako potrebno. Imate pakovanje od recikliranog papira, ove maramice za plakanje od 100 komada i ove od 160 komada. Nakon toga sredstva za pranje WC šolje, nema potrebe da ovdje bilo šta dalje objašnjavam, Dank Meat Nature, to je bitno da piše Nature, tako da znate da imate i to. Ovo je sredstvo na koje smo navukli porodicu, prijatelje, komšiluk i rodbinu iz tamo ćoška. Bukvalno ne mogu da vam opišem koliko je ovo dobro, 100 dinara košta, verovali ne, cijel litar ovog proizvoda, pritom se jedan čep razblaži na 5 litara vode, odnosno ono što ja radim jeste da sipam jako malu količinu u onu bočicu sa pumpicom, tako da ne mogu da vam opišem koliko dugo ovo traje i zaista je odlično za kamenac, za staklo, za prozore, za površine, apsolutno ništa nam nije oštetilo ili bilo šta tamo slično, tako da što se mene tiče, ogromna preporuka za njega. Proizvod koji još uvijek nisam probala, međutim uskoro ću, jer su mi pri kraju one krpice koje trenutno koristim, ovo su Dank Meat krpice za skupljenje boje iz veša. Ja inače apsolutno njih koristim već, ja ne znam koliko dugo, godinama bukvalno, ne želim da rizikujem i dešavalo mi se da ih ne stavim i da dođe do haosa. Ja bih rekla da je Dank Meat ovo pakovanje najveće. Koliko znam da ovi drugi proizvođači imaju pakovanje 40, ovo ima 50 komada i definitivno je i najisplatljivije. Nakon toga, što se tiče hrane, kupila sam dva dimljena tofu, ja obožavam ovaj njihov dimljen tofu, predivan mi je, ali bukvalno predivan. Inače imaju dve verzije, imaju ovaj dimljeni i imaju, čini mi se, neki sa lešnicima ili tako nešto, međutim, ne sa lešnicima, sa bademima, ja mislim, jer ja nisam fan badema, zato znam da to nisam kupila. Nakon toga sam na preporuku Zdravo Tanje uzela i eritrol, ukus šećera, 70% slatkoće, 0 kalorije, 0 glikemijski indeks i 0 nepoželjnih efekata, još uvijek nisam isprobala, to mi je više da mi u glavi bude lakše nego stvarna potreba. Da, još jedna hemija koju sam kupila i to, sjećam se da ste mi pisali, ovo je Dank Meat-ovo sredstvo, abraziv, tečni abraziv. Neko mi je napisao da je super, a neko mi je napisao da je previše jak miris limuna, ukoliko se ne varam. Ja nisam ni otvorila. Dobro, nije mi strašno, ne znam sad da li će biti strašno kada se bude koristilo, u svakom slučaju kupila sam da probam, ono što mi se čini jeste da je dosta ređe ili možda treba da se promućka, ne znam, od drugih ovih koji smo do sada koristili, ali eto, kupila sam da probam i čini mi se da ovo je jedino koje imaju. I sada moram da vam šuškam, a nadam se da će gospođica preživjeti toliko uzbuđenje, ali ljudi moji, ona se bukvalno navukla. Evo, gledam.
ona se navukla na ovo, mislim nismo je navukli na ovo. Odlični su i ono što sam ja vama rekla prethodnom prilikom kada sam ovo spominjala, jeste da su znači, trakice za grickanje sa živinskim i goveđim mesom 20 komada 200 grama, obogaćena omega-3 masnim kiselinama i biotinom za lepu kožu i sjajnu krznu bez dodatka šećera, dopunska hrana za odrasle pse. I ono što sam videla jeste da meso i mesne prerađevine životinjskog porekla su na prvo mesto nakon toga žitarice, prerađevine biljnog porekla, minerali, ulje i masti i to je to. Tako da sam ja ovo kupila kada je bio na nekom popustu. I vi ste mi pisali, ja znam, mi smo to i ranije njoj davali, to su ove grickalice koje su sa valjda 90% mesa, ukoliko se ne varam. Međutim, mi smo ovo malo sada usporili njoj da dajemo, s obzirom da su poprilično tvrde. Međutim, ona ih stvarno obožava, a s obzirom da joj je bio rođendan 10. po redu, mi smo joj ovo kupili da častimo, ali ja vam ne mogu da opišem koliko je ona ovim opsednuta. I da, ono što je strava jeste što možete da odvojite i onda je svaka spakovana zasebno, pa neće ni da se onako osuši sve zajedno. Ali sad ćemo da častimo malo gospođicu. Kufki, gdje si inače? Hoćeš da probaš mi sanice? Inače, ona najčešće kada je damo da jede, ona uzme pa onda se ode negde da jede sama sa sobom, međutim ja mislim da sad misli da ću da dam još nešto jer je ovde poprilično šuškalo, pa zato ne odlazi, ali je bila presmešna jer ovaj štapić je poprilično dugačak i kada sam je dala prvi put, ona je pokušala da se skloni od mene i onda je se štapić zaglavio, ali ovako poprečno u ustima, bukvalno je bila presmešna, ne mogu da vam opišem, meni su suze išle koliko sam je se smejala, ali inače smo ovih dana poprilično nidi, odnosno ovih nedelja, tako da se sada ne odvoje od mene ni kada snimam, ni kada jedem, ni kada ona jede, ništa, uvijek neko mora da bude uz njima, čak i kad spavamo. Ali dobro, evo, kao što možete da primetite, teško da ćemo mi završiti ovaj video bez nje, jer ona čeka da dobije, jel te, još nešto. Malo smo je razmazali za rođendan. U svakom slučaju, ja se najiskrenije nadam da ste u ovom videu uživali, da vam je bio koristan. Pišite mi šta ste to vi kupili, šta ste primetili, da je zanimljivo da se pojavilo u DM-u u posljednje vreme. Želim također da vas uputim i na video koji sam snimila o DM sniženjima, koje će biti aktualno tokom juna. A ja se sad stvarno izvinjavam na ovoj gospodici što ovako završamo video. Najiskrenije se nadam da ćete ga lajkovati i prijaviti se na moj kanal za slučaj da to već niste. Mi se vidimo vrlo uskoro sa novim videom, a do tada uživajte. Ćao! Pa molim. Šta želiš? Aj si sad dobila gricku. I vidiš da ne mogu da završim video od tebe. Te golub! Te ptica! Dođi vamo, pupi. Sad ću da ti otvorim rad. Moram ti da...